čitam danas u novinama, oni me šalju poruke, njihov novinar očigledno da je vredniji od našeg, tako da te poruke možda samo mogu da budu proizvod nekog njihovog straha. Marko, ti si video neke njihove utakmice, naravno da neću od tebe tražiti da otvaramo priču ko će kako šta igrati, ali sve ovo što dolazi je još jedan indikator, da tako kažem, da Radnički u nedelju uz pomoć Piroćanaca bude još snažniji. Na kraju krajeva, Radnički i Radnički. Tačno tako. Vidio sam ja taj naslov u novinama. Oni su... Va dobro. Svako ima pravo. Jeste, s njihove strane je to tako. Oni žele da zadrže to mesto na kojem su. Nadaju se da mogu, što je sportski, što je ljudski. Kažem, mi opet s druge strane imamo motiv više da ih stignemo u ovom momentu, da posle odlučujemo dalje šta će biti sami o svojoj sudbini negde u neku ruku. Tako da, i s jedne i s druge strane sigurno će motiv biti veliki. Kažem, meni je bitno i najvažnije mi da to bude sve u granicama normale, da to što se dešava na terenu bude korektno, da imamo iste uslove za igru, odnosno isti neki tretman. I nadam se, siguran sam u stvari da će biti tako. Teren je naš, bolje ga znamo, više odgovara nama nego njima, u to sam siguran što se tog dela tiče, tako da nemam neki, pod znacima navoda, strah, nemamo mi zašto ovde da se opterećujemo tim nekim stvarima. Ono što je najvažnije jeste da uslovi, kažem, budu isti za nas i za njih i da u 90 minuta pokažemo ko je bolji, a to što oni trenutno razmišljaju tako, to je s jedne strane normalno, oni su od prvog kola na prvom mestu, to je 20 utakmica ravno, tako da sigurno da će imati motiv da pokažu da su zasluženo tu. Naš je motiv veći, da pokažemo da smo mi ta ekipa koja je trenutno najspremnija i najbolje u ovom rangu takmičenja, tako da vidjet ćemo šta će da bude u nedelju. File, Marko je, ja bih rekao, s obzirom da ga znam u duši, postao Piroćanac, ali ti si rođeni Piroćanac. Ja sam u pozivu ljubiteljima fudbala, Piroćancima, da dođe na stadion, izvukao i taj detalj, da je Pirot već postao prva liga kao grad, da je Pirotu kao takvom potreban prvoligaš, da je potreban Radnički tamo gde zaista treba da igra. Srećeš se s Piroćancima, razgovaraš sa njima. Da li postoji ona atmosfera iz ranijih nekih vremena? Ja pokušavam da je vraćam koliko mogu, ali sreću te, drugari. Treba ih pozvati. Vi ste uradili dosta, sad je i na njima. Pirgose će dati svoj primer u svakom slučaju, siguran sam, ali ajmo svi na stadion, eto, to je poruka. Pa složio bi se sa vama, mislim da je ovo idealan trenutak da se pirotska publika vrati na stadion i da u nedelju dođe u što većem broju, jer sigurno da će nam njihova podrška puno značiti. Pomenuli ste Pirgose, stvarno momci svuda su sa nama i na domaćem terenu i na gostovanjima, svaka im čast, stvarno momci pružaju podršku i kad je bilo dobro i kad nije išlo baš najbolje, i stvarno mislim da ostali Piroćanci trebaju da se ugledaju na njih. Treba povedu kolo ka stadionu. Marko, da li ima, nećemo da otvaramo karte naravno, da li ima nekih problema kadrovskih? Ne. Za sad nema, ali eto, još 3 radna dana imamo, 3 treninga imamo, situaciju gde smo u Jagodini bukvalno pred samu utakmicu izgubili 2 igrača, tako da evo, za sad je to tako, sad šta je, da nedelje daleko je, možda se čini da je blizu, ali daleko u tom smislu da imamo još treninga, još opterećenja i nadam se da će ostati ovako kako je bilo ova 3 dana, a ne bih želeo da se ponovi to što nam se desilo, kažem, pred Jagodinu i tamo neke situacije koje su bile s igračima koji su neplanirano iskočili, ali... Sad su svi zdravi. Za sad ide dobro. File, odigrao si dosta takvih značajnih utakmica. Nije ovo, jeste, upravo je i Marko, nije ovo utakmica biti ili ne biti, ali je jako bitno u svom dvorištu, u svojoj kući biti bolji od protivnika, tako da pretpostavljam da vraćam se na početak razgovora, pretpostavljam da se spremni ko zapete puške. Pa jesmo sigurno da smo... Nadam se da nećete izgoriti u tome, jer nije vam prvi meč koji igrate ovako. Ima dosta igrača koji su u karijeri igrali puno ovakvih mečeva i mislim da što se toga tiče, da će ta energija biti usmerena u pravom smeru i da
jednostavno želimo da u nedelju pokažemo svima u ovoj ligi da, da zaslužujemo da budemo prvi na tabeli i da smo u ovom trenutku najkvalitetnija ekipa i motivisani smo jedino u tom pravcu da u nedelju na terenu pokažemo sve ono što, što možemo i što umemo, a siguran sam da ova ekipa može i ume dosta. Drugari, prijatelji, komšije, rodbina, animirate ih da dođu? Pa, zovemo prijatelje, drugare, komšije, što kažete. Stvarno, puno bi nam značila podrška publike i evo, opet bih pozvao publiku da, da u što većem broju dođe u nedelju, najavljuju i lepo vreme, mislim da, da će to biti jedan praznik fudbala. Marko, od tvog odlaska sa Vignjom, rekao bih da je ovo jedna od onih utakmica zbog kojih si došao, pored ostalog. Da, pored ostalog. Pa, dobro, bilo je tu, nevjerovatno, bilo je sigurno, i bilo je ulazaka, bilo je povrataka, bilo je nekih situacija u zadnjih 10 godina koje nisu prijelo Radničkom kao prošli um kad se, kad se vratilo u ovaj rang takmičenja. Motiv postoji, sigurno da je jedna od, ali kažem, imamo mi i pored ove još puno, puno rada, puno nekih stvari koje moramo da rešavamo da bi, da bi bili na kraju tamo, tako da ne bi voleo da se, da se sve svede na, na tu utakmicu u nedelju i da posle toga mislimo da smo napravili nešto ako bude pozitivno, tako da ne idemo mnogo unapred, stvarno imamo fokus na nju i sigurno da je utakmica koja ima određeni naboj i sigurno da će to i momci prepoznati. Kad je tako, onda smo mi, kažem, i siguran sam u prednosti što se ovog dela tiče, samog terena, samog igranja, samog funkcionisanja utakmice, ali opet nemamo, fudbal je takav, nema pravila, nema toga da si sigurno nešto uradio i da će sigurno osvojiti bodove, to su puno slučajeva, evo unazad ovaj pokazuje, tako da samo treba biti mirne glave, hladne u tom smislu, ali treba imati neku unutrašnju energiju koja je veća nego na drugim utakmicama, ali glava je ta koja će da dobije ovu utakmicu plus onaj kvalitet koji mi sigurno ima. Čujem da se Pirgosi posebno organizuju. Želeo bih da što češće pevaju ono njihovo kad dođe nedelja, a vama da, kako ja to obično u figuri kažem, da uz njihovu pesmu i podršku Piroćanaca odigrate na najbolji mogući način. Neka bude tako. Neka je sa srećom. Hvala. Hvala.